I pozdrav narode, dobrodošli u prvu gamersku priču na ovom kanalu. Dakle, odlučio sam da krenem malo i da vam pričam sa vama kako sam ja počeo uopšte da igram igrice. Ne samo na kompjuteru, već i u onim prvim nekim video igricama koje su se pojavili i naravno uopšte prve igrice koje smo se dohvatili i moj burazer i često svađali kao klinci ko će da dođe na red da igra. Prva igra koja se uopšte pojavila kod nas u kući jeste naravno Tetris. Znate, one male aparate sa malo onako nekih tipkica, dugmića i naravno imali ste izbor samo da igrate Tetris. Naravno, pošto ništa drugo nije bilo, nismo ni znali za ništa drugo. Igrali smo taj Tetris, na kraju smo ga i polupali, ko zna šta je bilo s njim, verovatno smo to mi baš znaš, nervirali oko toga. Naravno, najveći problem je bio ko će doći na red da igra, čiji je sledeći red da igra i tako to, i pošto sam ja naravno stariji i jači, naravno uvijek sam ja više igrao nego on, a on je se naravno nervirao i plakao. Znači mi smo to igrali i to nam je kupio Ćale negde, ne mogu ni ja da se setim, a da, sećam se. Ćale nam je to kupio od jedne gospođe koja je tu došla u komšiluk, kod jedne gospođe u komšiluku koja se bavila prodajom stvari iz Turske. Znate kako je to bilo vreme, 90. godine, niko ništa nije imao, znači jedva se preživljavalo. Tako da donela je te Tetrise, mi smo to prvi put videli, oni su bili onako oni duguljasti sivi, onako kao džojstici, šta je ono. I s onim malim naravno ekranom, i mi smo to igrali, znači cepali kao ludi. Ja mislim da je to koštalo negde oko 20 dinara, tako nešto taj Tetris, ali verovatno je ta 20 dinara bila onako solidna para, otkud znam, ne mogu da se setim ni ja svega. I sada uzeli mi to i peglali mi to, igrali, znači baš je bilo super. Naravno nije bilo super kad smo se svađali taman posla, ali imali smo tu neku zanimaciju sa tim. Dakle, to je bila prva igra koju smo uopšte mi počeli da igramo mi kao klinci, ja i moj burazer. I sada šta se dešava, znate kakve su bile te 90. godine, dosta je bilo izbeglica, nažalost. Kod nas su se u selu tu doselili bili neki ljudi iz Hrvatske, bilo je tu dosta onako nekih porodica, naravno oni su se uglavnom danas odselili što u Australiju, što u Ameriku, uglavnom negde su preko. Međutim, ta porodica, to je jedan dečko koji je išao sa mnom u 3. razred, dakle on je došao iz Hrvatske i upisao se u 3. razred ovde kod nas u selu u Zaklopači. I on mene pozove na rođendan, ja odem na njegov rođendan i ja tamo vidim neko čudo. Znači, neka mala kao neka fazon konzolica, ima 2 džojstika i na njoj piše Sega. Znači, ja to u životu tada nisam video i kao šta je ovo, pošto sam došao samo ja na rođendan, još 2 dečaka, to su mu bili neki rođaci, naravno njegova porodica, svi su bili tu i ajde on sada meni da pokaže šta je to. I sad priključi on tamo nešto na TV, neki kablovi tamo vamo, upali to čudo i krenemo mi da igramo. Evo ovo ti je, kaže, Mario L900, tako je bilo pisalo. I sad ajde peglamo mi to, ja oduševljen, ne mogu da verujem, on se smeje, naravno, znaš ti kao od kad ja to imam i tako nešto. Ja mislim da je on prvi čak doneo u selo tu Segu Megu, kako je se zvala. I sad krećemo mi to da igramo kod njega, ajde sad, kakav ti je sad ovo pištolj? I sad, ajde ti pokažem, kaže, taj pištolj, kako se to radi, kako se to igra s njim, i sad mi ubijamo tu neke patke, neka čuda, nešto tamo, ne znam šta je još bilo, šta je još. Da, bilo je bili su neki fazon, neki kao dvoboj.
kaubojski neki dvoboji, pa pukneš onome jednome, probušniš mu šešir i ono odleti šešir, znači to je bilo za nas wow, ono neverovatno nešto. I mi se oduševili, naravno napali tu Ćaleta i Kevu da nam to kupi, naravno to je tada bilo skupo, ne znam koliko je to bilo u markama, ja mislim da je bilo 200 maraka čak, a znate vi šta je bilo tada 200 maraka. I šta se dešava, kupi još jedan tu dečku u komšiluku tu Segu. A to je bio naš brat od strica Milan, koji živi tu blizu mene. Veliki pozdrav za njega ovom prilikom, verovatno će se smejati kada bude ovo video. I mi odemo kod njega, isto mu je u fazonu bio neki rođendan, nešto tako. Mi kod njega, a on igra baš tog Marija. Sine, dobiješ ono uz tu Segu, taj jedan, onu kao kasetu, onaj cartridge, kako smo mi to zvali. I on cepa Marija, sad krenemo mi da cepamo Marija sa njim, ma niko više nije gledao ni tortu, ni ništa živo kakva torta, još njegov otac je kuvar pa je pravio izuzetne pice, to su bile neke male ovako pice koje je on pekao baš taj dan za rođendan, to su bile neke pice da se čovjek razvali, znači to su tako bile dobre pice, ja tada nisam bolje jeo u životu. Ma kakvi niko pice nije ni gledao, mi smo na kraju uzeli i jeli one pice i jednom rukom na džojstiku igrali to nešto tamo. Oni se smejali, ovi, znaš, Ćale i Keva moji bili tu, njegovi, naravno još tu neka deca. Znači, ne možeš da dođeš na red, da igraš Segu, pa smo igrali ono na jedan život, što se kaže, ono ko pogine, pa onda uzima džojstik ovaj drugi i tako dalje, pa smo igrali u dvojku, ono 2 džojstika, znaš, što bi sada rekli multiplayer, malo sutra multiplayer. I šta se dešava, namolimo mi jedan dan Ćaleta da nam kupi Segu. Međutim, ne kupi on nama Segu, nego kupi Terminatora. Šta je rekao sad Terminator? Kaže on, evo vama, kaže Terminator. Nisu imale Sege. Šta je ovo, brate mili? I mi smo, kupili to, on je to nama kupio ovde na Bolečkoj pijaci. Dakle, tu su isto dolazili ljudi iz inostranstva, donosili raznorazne stvari, kao što i sada rade, mada to danas nije više toliko jako kao pre. I sada uzmemo mi taj Terminator i krenemo mi da igramo. Naravno, imali smo neki stari lampaš, neki televizor, Ambasador, tako se zvao. I sad mi igramo one igrice Mario L900, igramo ja i Burazer sa džojsticima, i igramo u crno-beloj boji. Zamislite vi to, igramo u crnoj i beloj boji Marija. I onda su se počele da se pojavljaju neke igrice koje su sve više počinjale da nas oduševljavaju. Prva igrica koja mi se strašno svidela, koju sam mnogo voleo da igram, je Porodica Adams. Dakle, ja sam to video kod jednog isto drugara školskog, on skuplja neke ključeve, pa se pojavljuju oni stvarni likovi iz serije Porodice Adams. Pa nešto tamo skuplja još nešto, šta je trebalo da se skuplja, da se nabavi ovo, da bi se otvorila neka vrata. Uglavnom, svi su dolazili do tog nekog nivoa na toj igrici, niko nije mogao da ga pređe, osim mene. Ja se jedan dan pojavio u školi, tad smo već bili onako 3. 4. razred, i sine, ja njima kad sam rekao, prešao sam Porodicu Adams, oni svi u mene ovako, kako ovo, ono, pa probali smo i tamo, probali smo vamo, i onda ja njima objasnim kako da pređe, i onda su i oni prešli. Uglavnom, svidao mi se bio kraj te igrice Porodice Adams, na kraju onaj Gomez, onaj glavni lik, pleše sa onom svojom barbikom, konkubinom, ili kako već, onom njegovom gospođom. Tako da to je bilo, onda mi je drug doneo igricu, zvala se, onaj mali što živi u šumi pa s onim medvedom Balu, kako ono beše, priča o džungli, ne, knjiga o džungli, tako nešto. Onda smo to igrali, ta igrica nas je nervirala, bila je poprilično teška. Tako da i tu igricu smo naravno prešli, i ja i naš komšija Vlada i moj Bojan isto, tako da onda smo počeli da igramo igrice ponovo kod tog Milana,
našeg brata od strica, zato što je njegov otac donosio stvari iz Mađarske i često mu je donosio brda tih cartridgea, tih kaseta sa igricama. I igrice koje su nas oduševile bio je naravno Batman, znači tu sam prvi put igrao Batmana, zatim igrao sam Spidermana, pa smo igrali i još neke tu trkačke neke igrice, znači uglavnom to je sevalo samo tako. I onda smo mi kupovali, počeli su onda da donose po pijacama te cartridge, da ih prodaju, neki su samo to prodavali i igrali mi to, cepali mi to. Naravno kako smo kupovali tako smo se menjali, trampili, daj ti meni ovo, daj evo tebi ono, znate kako to ide. Tu sam prvi put igrao onog osmog putnika, onog Aliena. To je bilo pre nego što sam odgledao i film uopšte, znači to je baš bilo, uhvatilo maha te igrice, pa smo se u školi menjali, znači svašta je bilo oko te Sege i Terminatora. Pojavljivali su se čak i prvi oni Nintendo, oni beli, ali oni su bili baš retki. Sada, šta se dešava dalje? Jedan dan čujem ja da je Milan kupio kompjuter. Ajmo ja i Burazer kod njega da vidimo o čemu se radi, sednemo mi onde, a on ni manje ni više igra GTA. Mislim da je bio to GTA Trojka ili Vice City, zaista ne mogu da se setim. Uglavnom, cepa on to, mi gledamo, brate mili, ono ko da gledaš film, sunce ti poljubim, rekao šta je ovo majko mila. Znači kad smo mi to videli, mi smo se oduševili. Sada, naravno, Ćale i Keva nisu hteli da nam to kupe, jer je to već bila ozbiljna cifra, to je već bilo i pa tad su, ja mislim, počele već evre da budu u Srbiji, znači bilo je, boga mi, 300, 400, 500 evra, ako hoćeš neki dobar kom da bude, bilo je i za manje pare, ali već onako malo slabije performanse, kao i sada, nema šta tu. I sada, šta se dešava? Krenemo mi da idemo po igraonicama. Tad su već počele te igraonice, a prve neke te igraonice u kojima smo bili, to su bili oni s onim fliperima, pa smo igrali tu prvi put Mortal Kombat, znate ono kakve su bile te igraonice. Sada su počeli da donose kompjutere. PlayStation, u principu sam igrao, zašto nema PlayStationa u mojoj karijeri? Zato što kada sam već probao da ga igram, tad sam već imao kompjuter i onda zato se nikada nije pojavilo šta sad da se kao opet vraćam na joystike, mislim. Dobro, to će nekome verovatno biti smešno, ali ništa bolje nije bilo od kompjutera. Doduše, ajde ni kompjuter, ne znam šta sada nije bio nešto za taj PlayStation, da li je to bio Kec ili koji već, ne mogu zaista da se setim. Uglavnom, ja sam igrao kod brata tetke, on je imao PlayStation, igrao sam neki fudbal, ja mislim da je bila neka FIFA. Ali tad sam ja već imao kompjuter i tad sam ja već počeo da igram neke ozbiljnije igrice, neke zahtevnije igrice. I sada šta se dešava, znači bili smo mi po igraonicama, igrali smo GTA, igrali smo Need for Speed je valjda bio tad, nisam siguran, nemojte me držati za reč. Uglavnom svašta je tu bilo, svakakih igrica. Bilo je naravno Counter smo igrali, ali ja sam više igrao Counter zbog nekih drugara koji znaš, nas je troje, ajde i ti da budemo četvoro, ovo ono. I onda je se otvorila tu jedna igraonica u selu kod mene, u kojem sam ja čak kratko počeo i da radim. I tada smo isto pravili te neke ekipe za Counter, pa nešto kao malo igrali, ali ja sam više igrao to nešto kao u fazonu zbog njih. I sada nikada mi se Counter nije sviđao, ne znam, eto. I sada šta se dešava, Ćale nama kupi kompjuter i to na kredit. I to je kupio neki malo bolji da bude. Nešto je to bila neka kombinacija u fazonu preko firme, preko nekog sindikata. Naravno i ja sam član danas tog sindikata, ali ajde da ne skrećemo temu.
I uzme on to nama preko tog sindikata na otplatu, znači na kredit. I odemo ja i Ćale i Burazer smo otišli u neku radnju. Ta radnja je imala verovatno neki ugovor sa našom firmom da našim radnicima daje to na kredit, na rate. Mislim da je čak bilo i beskamatno, ne mogu da se setim, ali dobro, da nastavim priču. I kupimo mi kompjuter, dobili smo onaj monitor, onaj naravno stari, onaj što ga ja zovem lampaš, ima ono dupe pozadi sa čuvaj Bože 3 km, naravno bio je onaj 4x3, rezolucije koje su to beše bila, ne mogu da se setim sada, da li je ona 720, tako bi trebalo, ili 1027 puta 768, kako je to beše bilo, 1024 puta 768, tako bi trebalo. I sada tu smo mi počeli da igramo neke igrice, opet smo uzimali od tog našeg drugara Milana neke igrice, ali prva igrica koja me oduševila je bila Far Cry Cats. Znači to je bila prva igrica s koje smo ja i Burazer se nismo skidali, znači sa te igrice. To je nama dobavio jedan kolega, on nam je dao onaj piši briši CD, to jest mi smo dali njemu da nam on to nareže i on je to nama narazao i dao, mi smo instalirali, mi smo to peglali, znači to je za nas bilo ono teško, pređem 5 metra, oni me odmah izrešetaju, ubiju, znači nervirali smo se, ali to nam je bila prva neka igrica koja nas je ono oduševila, stvarno ono ne mogu da verujem kako je ovo dobro urađeno, vidi kakva je šuma i tako dalje i tako dalje. Samo još malo kafe da okvasim grlo, nemamo rakiju. I šta se dešava, igramo mi to i sad taj kolega pitao Ćaleta kao dokle su stigli i on nama kaže stigli su do one misije kad potapaju onaj brod. A on gleda ovako, da li je moguće da su dotle stigli, ja sam mislio da neće da pređe u drugi, treći nivo. A mi, sine, kad smo zalegli da igramo to, mi sad to da pređemo ono, pa joj, polupaću sve živo. Znači, i pređemo mi tog Far Cry Cats. Znači, ostale igrice, sve živo sam igrao što sam mogao da nađem ovde, pošto nismo imali interneta. Burazer je voleo da igra Need for Speed, Underground i ne znam koje još. Ja sam igrao razne igrice, naravno ništa nije bilo online, nismo imali interneta, ovde kod nas niko nije imao internet, uopšte nije imao doseg internet, ovde ne znam ni kakav je internet bio u Beogradu, ne mogu to da se setim uopšte, uglavnom ja sam tada bio srednja škola i meni su neki drugari u srednjoj školi pričali da imaju internet i da skidaju neke igrice, međutim to je za nas bilo misaona imenica još uvek. Kada se pojavio internet, mi smo onda počeli već ono, tu je bio jedan drugar kod nas u selu, Bojanov drugar, jedan Vlada, dečko, i on je već onako, on i njegov Burazer Boris su već bili momci koji su se dobro razumeli u kompjutere i oni su nama objasnili kako da koristimo internet, pošto je internet ADSL, internet konačno stigao bio u naše selo i sad naravno mi smo prvi to prigrlili i prihvatili. To se plaćalo nešto jako malo, nešto smešno je to bilo. I dolazi internet kod nas, mi nismo ni znali šta je Google, ma ništa živo, ja mislim da tada nije bilo ni YouTube-a, nemojte me držati za reč. Uglavnom, taj Vlada je dolazio kod Bojana, družio se s Bojanom i on je objasnio Bojanu kako se skidaju igrice preko torrenta. I sad krenemo mi da skidamo neke igrice, a to sporo, ljudi moji, mi smo imali naviku i da preko kompa uveče pustimo i neki film da gledamo. To se tek isto sporo skidalo, znači zamislite jedan film se skida ceo dan, ljudi moji, koliko je to bio spor internet, a da ne pričam igricu, koliko je to samo bilo sporo. Ja sam već tada počinjao da skidam FIFA igrice i voleo sam da igram fudbal, voleo sam da igram NBA, znači to je bila još jedna igrica NBA, da li 2008, 7, 9, ja mislim da sam i 10, da li je bila, ne znam, ne mogu da se setim. Uglavnom, Pro Evolution Soccer i neke ostale tako te neke igrice, tenis ili ne znam šta već, to mene nije zanimalo.
Uglavnom voleo sam da igram basket i voleo sam da igram fudbal. Zato sada fudbal i basket ne mogu da smislim. Toliko sam ga igrao kao klinac da sad ovo više ne mogu da smislim. Znači ja ne znam kako sada kažem sam sebi kako ovaj čovjek može da igra fudbal, FIFU da igra, šta je ovdje zanimljivo, ali dobro. Neko razmišlja ovako, neko onako. Tada se pojavio Far Cry 2, ja sam ga prešao, Burazer ga je prešao, ali nismo bili bog zna kako oduševljeni, ipak nam je Far Cry Kec bio onako u srcu i dalje smo ga igrali i to smo prešli pa sigurno jedno 20 puta. Znači to je se stvarno vrtelo na kompjuteru, uvek je bio on instaliran i uvek smo ga igrali. Onda prva horor igrica koju sam ja igrao je bio Fear. To nam je upravo doneo taj Vlada. Na CD-u igrali smo Fear Cats, pa je onda smo uzeli isto od Vlade Fear 2, pa smo onda skinuli valjda i 3 i onda je već internet počeo malo da bude sve jači i jači. I onda smo tako redom skidali raznorazne igrice, svašta smo igrali. Naravno, opet je pomalo bilo tih nekih čarki, nekih svađa, ko će da sedne za komp i tako dalje i tako dalje. Naravno sada svako ima svoj komp u kući, tako da imali smo te neke naše igrice koje smo baš volili da igramo. Naravno onda smo prvi put probali i Call of Duty, prvi nam je bio World at War. Znači to je bilo baš kokanje sa Nemcima, znači to smo isto igrali, ja i Burazer. Igrali smo mi masu igrica, ali ne mogu ja svega baš ni da se setim, nije to bilo baš skoro. Tako da naigra smo se mi igrica na tom kompjuteru i on je dugo bio nama u opticaju, dugo je radio. Onda prvo nadograđivanje, Burazer je odlučio da kupi novi procesor, pa smo kupili novi hard, pa smo kupili bolju grafičku, pa smo onda opet igrali tako neke ozbiljnije igrice. Naravno igrao je Burazer i Battlefield, igrali smo ponovo Call of Duty Modern Warfare 4, ja mislim da nam je prva bila od Modern Warfare igrica, to smo isto nešto skinuli. Znači masa igrica je prošla kroz naš kompjuter, više ni sam ne mogu da ih se setim. Onda sam ja odlučio da kupim svoj kompjuter, pošto sam imao već onako momak, imao svoju sobu što se kaže, i onda sam ja odlučio da kupim svoj kompjuter od svoje plate. Naravno otišao sam u Gigatron i kupio jedan tada dobar kompjuter, platio sam ga dosta, mislim da je bio oko 500 evra da sam tada dao za njega, mislim dosta, to je bila velika para za mene, budimo i realni, i sad je to velika para za nas uopšte. Uglavnom to sam kupio, tada sam ja kupio i taj LCD monitor, tanki monitor. Tada su se oni tek počinjali da se pojavljuju, isto su bili onako poskupi. Naravno onda sam ja prikačio svoj internet, opet skidao neke igrice, opet i tad je moglo još uvek da se uhvati neka igrica na CD-u, tako da svašta sam igrao dugo godina, i tada sam igrao FIFU 2013, 14, 15, 2011, ja mislim da sam igrao do 2019. Mislim da sam do 2019 igrao FIFU, posle više nisam mogao da je smislim. Onda je prvi put Burazer doneo Spin Tires. Znači to mu je neko rekao u školi, pošto je istu školu pohađao kao i ja, srednju školu. To mu je neko rekao da skine, da je ta igrica izuzetno dobra, i on je to skinuo negde na Google i počeo je to da igra. Meni se to baš i nije sviđalo, meni se stalno prevrtao onaj kamion, ja sam se nervirao, i Burazer je to igrao, on je voleo tako malo te neke bolje igrice, realističnije.
Ali je dobra kafica. Zapričali smo se mi, jel da? Tako da, dosta igrica, kažem vam, prošlo je kroz te naše kompjutere. U principu igrali smo sve i svašta. Prva igrica koju smo ja i Burazer igrali u multiplayeru, znači on je bio u svojoj sobi za kompom, ja sam bio u svojoj sobi za kompom, jeste Generals. Znači on je tamo bio u svojoj sobi, povežemo se i igramo jedan protiv drugog i naravno otvorimo vrata, otvorim ja dole vrata u svojoj sobi, otvori on ovde gore vrata u svojoj sobi i onda se dovikujemo. A šta je, povlačiš se i tako dalje, aha, jesi predao partiju i tako dalje i tako dalje. Znači to je tek bio doživljaj. Ćali i Keva nisu mogli da žive tu od nas. Znači dovikivali smo se pa čak smo znali i da se opsujemo, iz sobe u sobu, što se kaže. Ali eto, to je bila neka prva igrica koju smo mi u multiplayeru igrali kod kuće. Tako da, eto, to bi bilo to za ovu prvu gamersku priču na kanalu. Eto, ispričali smo se, nadam se da će vam se ovo svideti. Tako da ljudi, bacite like i sub, vidjet ćemo, smislit ćemo još neku priču za ovaj novi kanal. Eto, otvorio sam i ovaj novi kanal da se malo igramo, da se malo družimo, da se ja malo zanimam ovdje kod kuće kad mi je dosadno, a kad nemam da snimam neki vlog za glavni kanal. Tako da ljudi, bacite like i sub, pa se vidimo u nekoj drugoj gamerskoj priči. Ćao!